Dobrodošli u još jednu epizodu Ozbiljnih stručnjaka. Ja sam Zdravko, ovo je Soda. Sodo, ti si imao tvoju ovu novogodišnju rezoluciju. Da promenim pol. I napokon se to desilo. Kako se sad osjećaš? Super, mnogo mi je dobro. Ne znam kako da se ponašam sad. Jel manje ili više jedeš? Pa manje, moram sad da brinem kako izgledam. Ne, šalimo se, evo ga Soda. Novogodišnja pošalica. Da. Pobegu nam tamo. Da. Malo da se odmorim. Sad sam rekao. Jel se, opet, znači, ovo izgleda, nema veze gde sedim, niko je mikrofon, opet nego si do mene izgleda. A šta? Pa nešto sam tih. Uglavnom, da, malo da promenimo, što se kaže. Mm. Malo da odmorim. Mada, trebali smo se menjimo da vidim ja malo da dođem tu. Pa to je sljedeća epizoda. A mora pričaš uz mikrofon, Marija, da biste nešto čuli. Znaš. Ne. Koji bi ti da si žensko nosio karmin? Koje boje? Se kaže karmin ili ruž? Šta je prvi? Karmin. Ruž je ruž za usne. A karmin? Dupešno. Pa, ne znam, karmin, pa šta mislite? Neki možda tamno crveni. Ti tako zamišljaš Moniku Belucci, ti si verovatno Monika Belucci u svom životu. Kao kad... Pa kažu mi dosta puta da sam kao muška Monika Belucci. Ko ti? Kažu, sebi kažu. Pa kažu mi, sad ne mogu ja da imenujem, ali... ali ne znam, te sve nijanse, karmina, ne znam, senki, to ja ništa, nije mi jasno kako to... Kako se kombinuje? Jer, na primjer, verovatno, ja sam rekao tamno crvena, ali to verovatno ima 70 ono, tamno pa crveni. Ja uvijek kad kažeš crvena, ono, ja bi nosio onako, ono, znaš ko za reklamu za Chanel 5? Ono, beli zubi. Ziv, crna kosa i crve, jarko crveni. Pa to, tako, ja mislim da samo kao muškarci da za taj znaju. Kad bi se sad zamenilo sve kao da muškarci postanu žene, a žene propala muškarci. Propala bi ekonomija, propala bi tržište karmina. A šta bi poraslo? To je zanimljivo. A šta bi poraslo kao... Ovo će nam bude tema. Šta bi se desilo, muškarci i žene zamenili? Šta bi ovamo poraslo kao... šta na primjer? Koja industrija bi kao procvetala? Jer šta bi nama poraslo? A, to. To je jasno. A, šta mislite? Šta bi procvetalo kao kad bi žene bile? Kad bi žene postale muškarci? Marija? Šta znači, šta treba se desiti da procveta? Kao što bi, na primjer, propala industrija mikrofona. O, Bože, mikrokarmina. Šta bi ono... Industrija mikrofona je već propala. Jedno smo našli. Ova tri. Misliš šta žene misle da muškarci kupuju? Šta ne kapiraju? Ne, da si ti postaneš muškarac, na primjer, i da sve žene na svijetu postanu muškarci. Kao šta bi se sjebalo tu? U ekonomiji, industrijama raznim, otkud znam, lupam, tipa, ono... Autoindustrija bi krenula da pravi... Autoindustrija je usmerena muškarca, vjerojatno. Mislim, nije vjerojatno, nego jeste, realno. Pa, ne znam baš sad. 90%, ako nije stela. I onda kao... Osim ovi mali, ono... Da. Swift, Toyota, Yaris. I onda nema više Opel, ono nego koji ima crveni auto, plavi, mali, veliki, Jeep. Jeep ima. Samo Jeep. Samo Jeep bi opstao jedini. Na to mislim, kao... Pa onda žene verovatno ne bi više kupovala toliko kozmetičkih proizvoda. Pa da. Probao bi DM ljudi. A da, DM čoveče. Poraslo bi ono kao prodaj onih za bradu i to. A šalim se. A nije samo to kao da. Kaži Marija, ajde. Šta? Odbrani se. Zašto? Za bradu. Šta je još? Muške kupke isto. Ali imaju muškarci koji koriste... Pa to ti kažem. Ali imaju muškarci koji koriste ove retinole i to samo neće da prizna. Šta je retinol? Ja, znaš šta bi... Šta je? Pa ona i ona. Ko? Šta je retinol? Pa one, valjda, da li kiselina, ne znam ja, ali kao to što se stavlja, to obično ima u tim nekim skupim kremama i onda ti to nestaju... A, izvini. Ne, priča ti. Samo ja ti pričaj, da onda ništa, nemojte buniti. Nevidljiva ruka držiš. Da. Pa to, kao nestaju ti bore, kao stavljaš to i onda ti bukvalno spada sloj. To ono Tom Hanks što ono lovi malu decu, pa... Ne, to je nešto... To si ti pričala, ne znam ja. Sam to ja pričala, to ima na Instagramu teorija. To je detinol. Detinol. Bože, užas. Čekaj, kako se zove, ja sam mislio, a ne, za kosu je ono keratin. E, to je otrovno, ovo nije otrovno.
keratin je baš otrovan, pogotovo za frizere koji to rade. Pa tako nekako i zvuči kao da je otrovan. Da. A normalno kako mogu deca budu otrovna? Insistiram i vjerovatno ima nastavak za decu. Ajde. Ne. Nego mi je palo još nešto na pamet šta bi moglo da... Nije čudo što sad ovdje ovako sedi svaki. Pa jeste, pa. Ja sam u motku dupe tu dijem tu. Jeste. Dobro, htio sam kažem da bi onda... Ja bih ga sad ste me zbunili, pa pet puta pokušavam nešto. Šta bi bilo? Ne, bila je muška kupka, bile peškiri, ali onda ne bi bilo potrebe za tim kozmetičkim sredstvima jer biste imali bolju kožu nego što imate sad. Misliš kao imate bolju kožu, to da. Nije isto. A nas bi bilo baš briga, verovatno. Ma da, ja bi se picno. Ma dobro, ti si. Vi se samo pravite da vas je baš briga. Sad sam se šta. Porasla bi prodaja... brijača, žileta, aparata za brijanje i slično. Što? Misliš da bi žene ne bi puštale bradu? Pa, možda bradu da, ali druge stvari bi morali isto zamisliti kao, jel bi, mislim, bile tlakave svuda. Pa ja mislim da bi žene jedva čekale da ne moraju se brijaju i to... se depiliraju. Pa mislim, pogotovo šta ako postaneš muško, šta ćeš da se depiliraš, ajde molim. Pa ne znam, možda navika dosta. Kao, možda pa ti imaš neku navika? Potrebu. Kao muka ti svaki put kad ideš da depiliraš. Ozbiljno. Ja sam se, ja kad sam prvi put saznal zapravo kako izgleda depilacija. Čekaj, vi to meni čupate. ja sam bio u zonu, ni na kraj pameti mi nije bilo. Šta? Da. Pa kao, kad ideš na depilaciju, kako, mislim, šta, da voskom gde sve ti treba da se depiliraš na to. Na to? Gde sve treba, pa ne treba nigde, a gde ti hoćeš, mislim, imaš da, milion na to. Izbora. Na opet gde ti hoćeš, a zapravo gde se svi depiliraš. Da kako drugi. Pa, bukvalno. Ja ne znam, kao da ne na kraju uzmi ti šta hoćeš. Ima da depilacija celog tela, da ti je najsigurnije. Pa. Ali da crkneš. A misliš kao baš celog? Ne, mislim na depilaciju intimnih delova i na to, na nogu i kao i noge. Da, imaš da platiš depilaciju celog tela, onda ti izdepilira noge, ruke, intimne delove. Onda te potope, kako to potope tu vosu? Vrkove, ovaj pazus. Ili samo sa ovaj, kako se zove, plamenobacač. Da, osmude te svude. Osmude. Da, užas. Kako se zove, a ne, to se šuri svinja. Da. Šta? Kad se smrdi. Smrdi kad se šuri svinja. A, ne smrdi kad jedeš posle. Ne volim ja svinjeti. Što? Kod Kati ne voli svinjeti. Da, smo pojeli onaj dan kilo pečenja. Jeli pre sodo, čekaj, ti si tu, čime se ti baviš? Čime se, vidi kako kreću, vidi. Je, tačno se čim se završila političke nauke. Nema, to se zove spinovanje. Tek ćeš zavisati. Da tebi dođe Krle. Koji Krle? Krle ovaj iz Idola. Koji Krle? Krle bre iz Idola. Nebojša Krstić. A iz Idola, je bože, ja mislim iz Idiota, ko šta? Iz kafiće koji Krle. Pa ovaj kolega, kako se kaže. Pecaroša da nađemo da peca. Pa nema slušalice, niste mi to nabavili. Pa ću ti dam ja moje slušalice, evo ja čujem da se ja dobro čujem. Neka, nemoj. Neću. Evo ti stavim. Pa daleko su. Sad ja ne čujem da se ja dobro čujem, a ti će da mi kažeš. A ti si onako taj mikrofon usta još malo nisi ne bilo. Pa dobro, ja. A vidiš kako ja držim ovaj ovdje. A što ga držiš? Pa će da padne. On je pecaroš. Vidiš kako sam ja prezentan ovako. Da, tebe da, mora da. Reprezentan. Da. Da. Šta si ti htjela da spinuješ? Ne, nemoj da menjaš temu što... Vidi, i tebe prevari čovjek. Da, ja sam htjela da pitam što održiš, šta ti radi. Ja sam htjela da pitam u kojoj srednju školu išao, šta je to završio. Da, za slučaj da ljudi, da kažemo i odakle sam možda, za slučaj da ljudi nisu uhvatili za ovih... Da ne znam kojemu je omiljeno mjesto na planeti. Da, nego, kaži mi šta misliš? Šta bi prvo uradile sve žene kad bi postali muškarci? I ja znam šta bi muškarci uradili verovatno kad šta? Bi postali žene. Ajde reci pa da se ja setim. A? Ajde reci. Kao šta bi ti uradila postaneš muškarac? Kao šta, prvo, lupom, probudiš se pošto ujutru. Pošto ti znaš šta bi uradioš, pusti me da malo razmislim pa reci pa ću ja. Pa dobro, ali ja pošto znam, znaju i svi onda... Šta? Misliš da bi muškarci kad bi postali žene odmah pozvali sve najbolje drugarice slash drugare? Ali ko se... misliš kao... Čekaj, stani. Ja, morao bi u imeniku sve da menjaš. Kako sad to? Ne razumem ništa. I na Instagramu. Ne razumem. Ništa, ti razmišljaj ovo tvoje. Razmišljaj pa da vidiš da sad... ovo se zove... Kako se zove? Ovo filibuster. Šta je to? Ne, ima filibuster,
ili tako nešto? Dunster. Za gledalce koji ne znaju. Za gledalce koji ne znaju, filibuster je neka tipa tehnika, lupam, gde u američkom onom senatu ili gdje god, kao kad se neki razmatra zakon ili nešto i onda ako neki govornik ustane i ne mora tipa da priča ili ima pravo da priča i onda kao ne mogu da glasaju zbog toga što on priča i dalje i onda odugovlače, tako nešto, neka fora s dugim pričanjem, si smislila, ne mogu više. Jeba neka. Ne, možda... Pa ne znam šta bi, mislim, ja nemam želju da postanem ja... Ne, znam da nemam želju, nemam ja želju da postanem žena. Ali nego, kao mislim, gde... Nego ako se desi, viš kako sve otišlo u kurac. Kako se menja. Šta nas čeka u 2022. godinu. Sad će pričamo i o inflaciji i o svemu, nego čekaj, vidiš ovo... Ovo bitno. Ovo bitno, ako nas to zadesi, šta čekaj, radi. Čekaj, kaže mi kakva je situacija sa tamponima i tim stvarima, da će i to da poskupljuje. Kako se to... E, ne znam, to se pravi se ona kao propaganda, odnosno da se ubede ovi ljudi da se ne plaća porez na... Bože, uloške. Aha, kako se to kategoriše? To su higijenski proizvodi. A kako misliš da se ne plaća, da ima ono da se, nije da se pa ne plaća ono... porez, nego da bude kao za dečju opremu? Imam foricu, kao, pošto se ne plaća na bebe, a i ovo je kao stvar za naše bebe. Kao jer bebo zoveš devojku. Kopi, smislio bebo. Je. Mislim da za bebe se plaća, ali ima neka fora povraćaja. To nisam sad, sećam se da sam čitala ja to. Samo moja beba povraća samo kad ide u grad. Ne, nima, ima fora da nešto u onim radnjama tim kao bebećim da ti vrate neke pare. Za tipa pelene ili tako nešto, nemam pojma. A ovo se gleda ako kao... Ako vratiš ako ih ne iskoristi. Ne, kao, ne nego kao porez što si platio, razumijem. Pa ja mislim da je samo bre manji porez, znate, da nije ne znam da li je sad, 10%. Ali bi, možda je sad, ali pre nije bio. A za ove uloške i te stvari je komercijalni ovaj 20%. Normalni. Što nije u redu. Kako čekaj nije u redu kad se to koristi onako samo par dana u mjesecu? Nije leba. Nije u redu zato što je neophodno. A čekaj, ove žene što žive na ulici, hranu, to se nikad... Ali ima porez na hranu. Niko ih nikad ne... Ili postoji? Ali imaš malu poresku stopu koja je tipa za jaja, za mlijeko, za hleb, to je 8% ili 6%. 6% je bilo pre, možda je sad 8%. Aha, a 20 je ovako. Je 20 je za ove kao komercije. Kad je taj PDV otišao na 20%, znači je bio 18 pre? Čuti, sad će bude 22. Pa da, on je tako svake godine, 2022, 2023 i tako dalje. Šalim. A kaže nam još to kakve su ženske komplikacije što mi ono nemamo. Ja stvarno manja plata ženama nego muškarcima. Čekaj, to smo pričali pre prošli put. Ne, meni interesuje kao zamisli kakav bi šok bio ako bi u stvari znam šta bi se prvo desilo kad bi ustala ujutru kao muškarac. Šta, otišla bih u WC? Počešila bi ja. A kako mogu ja to da znam? Ja ne razumijem. Pa ne, kao mi ti kažemo. To je, da znaš šta tu radiš. Jel smo sat vremena malo pre pričali o konceptu i objasnili. Da. Znači, mi tebi objašnjavamo kako je kad si muškarac, ti objašnjavaš kako kad si žena. Aha. I sad kao ne znam što upravljaš. Bila sam u WC. Eto, mnogo bismo znači više išli u WC. To je isto, recimo, korisno da se zna. Šta žene idu mnogo više u WC? Da, žene idu više u WC. Misliš kao po dve idu? Naučili smo, da. Znači, kako Ćale fora. Više. Znaš ono, kao, to sam skoro čuo kao Ćale fora. Kao. Jel znaš da mnogo više ljudi jedu mnogo više banana nego majmune? Hm? Ne, ovo nema smisla na srpskom u stvari. Ljudi jedu mnogo više banana nego majmune. Da, ali na engleskoj ima stvari den monkeys i onda kao da si video čovjeka da jede majmuna. Ovo će ti seče. Nema veze. Šta ste pričali? da li bi onda kao pa znaš šta, sad razmišljam. Nije bitno. Ja mislim da bi muškarci realno prvo pogledali kako izgledaju goli. Jo, ali ne, možda, ali pitanje je... A to su vaše glupe, kao mislite šta, da biste gledali svoje grudi konstantno? Ne konstantno, samo par puta dok ti posljedni navikneš. Pa to je prvi instinkt, ja. Da, ja mislim da je to prvi instinkt, Pa to vi mislite. pa nećeš ti da se pretvoriš u ženu, nego ja. Mislim, nego mi. Ja. Pa ne, ali ako se mi pretvorimo u ženu... Tvoji planovi u novoj godini. iznenadit ću se. Ne, ali kao ako skuplja se... Par. Ako se pretvori muškar, nemaš ti da znaš i dalje ti isti mozak, mislim. Nije ti mozak drugi.
razumeš? Šta bi ti... A to ti je deo tela, čovječe. A znam, ali ajde maštamo. Ja imam slušalice, ja ne stojim ispred mikrofona. Pa čuješ sebe? Maštamo. Pa čujem, da, sad. Dobro. Maštamo. Samo kao šta bi bilo zanimljivo. Pa znam, verovatno bi probale žene da pišeju stojeći. Ako već nisu neki. Pa verovatno, jer tako treba, ja. Pa da. Ne znam, meni je samo palo na pamet to, eto, kao šta je bolje kad si muškarac, kad se ovi ne življavaju, na primjer, u saobraćaju i to. Oni na ženama su uglavnom kao i življavaju. A kao... nisu fini prema ženama? Ne, bre. U gradskom prevozu ili u... Ma ne, bre, ovi... Aha, ovako, da. Pa, ali onda, onda bi vozila sa ženama i više. Ako više muškarac sad vozi ili ne, isto je. Ne, mislim ko vozi više, nego oni kad vide da žena vozi, oni su mnogo slobodniji, mnogo su otresitiji nego da je muškarac. Hoće se posvađaju sa ženom, da, nego su muškarac. Ali ja mislim, a nekako meni je u glavi da ti je teže da se posvađaš onda sa ženom jer si u fazonu kao, a dobro žene i ne zna ni da voziš, da. Šta da im priča? Ću ti dobro i ovdje, ovdje došli. Treba kući da se vrati, bre, čekaj. Sigurno žuri da skuva ruča. Ne. Ne. Šalice. Gde se, brati, šalice? Pa ti samo govoriš šalište, ceo život uopšte se ne šali. Pa da. Eto, šale nije otkuda. Dobro, pa ne znam. I čime se ti baš? Mnogo mi teško ako probao... ne mogu da odlučim u koga ću da gledam. Da. Ne znam. Taj, mislim, kao Mariju vidim svakog dana, ali tebe retko vidim. Ali mene više voliš. Ali, znaš, kao... Taj, kako se to kaže, višestruki orgazam možda nije loša stvar. Ali kako je krenuo i taj. Ali zato što sam zaboravio sam kao kako se kaže. Eto, možda bi kao se raspitao o tome. Raspitao bi se o tome. Gde da nađe to? Šalim se. Dobro, šta bi ti izrao? Kaj kaže ti na što ja sam... Šta bi uradio prvo? Pa kao da, realno... Pa ne znam, udo bi se dobro. Da. I onda bi... Ko što sam se ja? Dobro, šta ti fali? I onda bi išao, ne znam... A šta znači udati se dobro? A? I onda bi kenjao, a možeš i ti malo da pereš sudove nekad. Misliš kao ja. Da, mogu bi ti da prostreš veš nekad. Da si izvadio veš iz mašine. Hoćeš opet da se ubuđa. Hoće. Pomerite čarape odatle. Opet to se ponavlja. Znači niste rešili to od prošli put kad smo pričali. To se nikad neće rešiti, to je tako. Tako ti je, kako ti je. Pa dobro. Pa vidiš, ja onda kad bi rekao da sam, kad bi opet ponovio ono svoje da sam ja oprao sudova za ceo život, to onda bi mi se umanjilo. Jel znaš gde? Jel znaš gde? Znam sad. Znaš? Ali umanjilo bi mi se to onda kao, pa normalno. Kao... Zato što si žensko. Da, kao ajde, nagradno pitanje za gledalce, da li znaju gde? Gde je Zdravko prao sudo? Ako ne znaju... Znaju, ja mislim i lokal kako da se zove. Da se unsubscribe. Nemoj prešaći ljudima to, bre, ni u šali. Kao, šalimo se mi ovde, ali pusti to. Kao. Pusti priču. Pusti subscribe i unsubscribe. A jel bi se ti dobro udao? Ovako kad zamičaš kao ženski život, pošto sad to stavljam je to pao. A kako da se udaš dobro, to je, pa nije to, to lako. Pa to ti kažem. Da bude pa dobra svadba, da nije. Kao da ti, ne, da ti ne, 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 budu svi srećni ono, na svadbi, dobro možda da se ne udaš. Radiš ništa posle više. Pa to, šta je dobro za vas kad se dobro udaš? Ne, šta važi dobro se udati, kao da se udaš za bogatog čoveka. Da, pa mislim da možeš dobro i onda i da se oženiš, da se oženiš za bogatu ženu. A? Pa dobro, nije to baš. Pa kako kad žene primi manju platu? Pa, ako ti ne primaš ni jednu platu, automatski... Ali ne tako, ne da gledaš kao nešto srednje, nego ali dobro, dobro sudati ali da se udaš za neko... Ali to podrazumeva i neke kao, ono, kao dobar čovek, vredan, ovakav, domaćin. Ne. Ne? Ne. Šta, ne znači to kao dobre, iz dobre porodice? Mislim, može da znači. Sposoban i tako. Ne mora da bude jedna stvar, ali kad ti to možda ima više značenja, jer je to nešto što je kao dobro sudo neodređeno. Dobro sudala, neodređeno. A šta mi šta se pod tim podrazumijeva? Ali najčešće se bar se ranije podrazumijeva, ono kao dobro sudala, bogato sudala. Da, da, dobro. Kao ima nekog ko ima zgrade po moru, po Zlatiboru, po kopu. A to uvek znači da ne mora ništa više da radi do kraja života? Pa ne mora ili da znači, kao... nego da uživa samo. Ali čekaj, aha. Pa da, ali kao zar... Ali, ako... ali uglavnom ne uživa. Ili ako radi, da to mora da bude da drži salon lepote.
Opet se vraćamo na depilaciju. E, ovo su više kozmetički. Nokti, a, šminka, frizer. To je kao mikro lepota. Jel da? Šta? Nokti? Mikro lepota. A jel bismo mi morali... Kad će da prođe više taj trend sa noktima? Nikad, ljudi. To je najbolji biznis. Trenutku, da, to je u nekom trenutku se pojavilo... I ono, samo... Je, to je toliko... Da, nekako traje to dosta dugo, i nikako postalo da... I postalo je obavezno da imaš... No, mislim, kao, svako mora kao da ide... Kao da si sveniraš, ja, tako mora da... Da, ja pre, ono, kao nisam... Mislim, nisam nišao na nokte, ali sad... Da, a sad... Se, ne, ali kao nisi... Znaš, niko nije... Lakirali su nokte, ono... E, ali sami znate kako? Opet ne pričam u mikrofon. Videla sam. Ovaj... E... Krenu već da mi prevrću očima, nije tebi lako. Ovaj, to za te nokte. Fora je u tome što je to mnogo dobro. Jer kao imaš taj gelak i to je nešto što ti stoji. Prvo ti stoji nedelju ili dve. Mislim da ti super stoji, posle već kao počne da spada. Ali imaš dve nedelje lak koji je savršeno, koji nije ni iskrzan, ni izlepljen, ni zalepljen, ni sijaju ti se nokti. A običan lak, kad nalakiraš, prvo uništiš svaki put. Zato što ne možeš da... Misliš, samo ti olakšava život da na... Kao... Imaš uredne nokte, a to je mnogo bitno, a, da imaš uredne ruke. A ne moraš stalno ruke da ih sređuješ, nego jednom u dve nedelje. Pa da. Misliš da to onda sad nikad više neće da izađe iz mode? Nikad to neće da izađe iz mode. Još je skuplje i skuplje svake godine. Ja koliko se sećam kad je to, ne mogu da se ispetam, kad pa, je da nastalo, to je bilo tipa 600-800 dinara. Sad je 2000. Sad je 2000. Ozmijem, lupio sam, ali sam pogodio. Vidiš, imam predispozicije. 2000 je onako malo da ti malo izlivaju i to, ali kao gelak, 1500-1800. Kad bi, zamisli kao slučajno postaneš žena, onda možeš da se infiltriraš, da te ne provale, da si žena. E, mora bi da radim. I onda kao, dođeš da nalakiraš nokte, to jest da uradiš nokte, dinara, i poneseš, i onda kao, ona te gleda i kao, i ti vadiš 2000. Da. Tako ja kod mog frizera uvek nikada ne mogu zapamtim koliko tačno je kod njega. Da li je 600, da li je 650, da li je 700 ili ono. I onda uvek gledam da imam krupno nešto, da, koliko vrati kusto. Da, toliko vrati. Jedan dan samo neće ti vrati i ti će kaži dobro. Dobro sam se. Kad sam vidiš kod toga, skoro sam bio da se šišam i na koliko se šišate? Na koliko se žene šišaju? O, kada kupuješ kuće. Na kada je Selinja? Pa ko, otkud bre znam šišaj? Ko se ti šišaš? Pa ja se onako relativno... Dobro, ajde, redko, ako ne znaš, evo konkretno. Ne, vidim da mora konkretno. Znači, koliko se ti i tvojih pet najbližih drugarica šiša? Ajde, neka bude prosik 4 mjeseca. 4 mjeseca. 4 mjeseca? Pa dobro, to je... Ono isplatio ovaj. A djavola kad košta... 2000. Isto, 2000 izgleda da kod vas je sve 2000. Kod moje frizere. Inače sad je 2300, da ne bude dolaja. A šminkanje da pogodim, 2000. E, to ne znam, to ne, nikad nisam išla na... A šta, a to je isto, od kad je postalo da žele, ne znam, samo jesam na šminkanju, nego mora neko da ih šminka. Pa od kad su se pojavile profesionalne šminkerke koje te lepo, naš, mislim... Da li lijepo? Pa što, ja sam mislio svaka žena zna sebe da našminka. Da, kako, čim se rodiš kao žensko, odmah znaš kako se našminka. Pa ne, nego kao nekako... To je teško, ne, znam, lupo. Shvatiš kao ko što muškarac zna kako da... Piša, stojići. Ne, ko što zna možeš... da zameni si... sam znaš. Kao ne znam. Pa ne može, prvo mnogo je teško da se sam šminkaš, zato što pričali smo o DM-u, to jest ti si me ogovarao u jednoj emisiji, ali nema veze. Koliko proizvoda ima u DM-u i koliko ti stvari imaš da kupiš. Ja sam mislio ti ne slušaš našu emisiju. Glas. Pa čujem. Ne reklamira nas DM, može... Da. A mislim, mi ne reklamiramo njih, ali može. Ne, imaš mnogo izbora i ti ne možeš da znaš šta treba da kupiš. Ti možeš da se zeznaš na svemu, na puderu, na ovoj senki, na boji karmina. Senki. Na maske, bukvalno sve možeš pogrešno da kupiš i da to izgleda nikako. Kako može da izgleda? Može samo a što ima to onda da se kupi? Što ima da se kupi ako je... Pa što ima da se kupi, zato što izbacuju milion proizvoda da bi ti bio zbunjen, kao što... Ili kao sve mi treba, a ne treba ti ništa. Isključivo izbacuju da bi ti bio zbunjen. Ja to sad razmišljam. To im je cilj. To je glavni cilj, da bi ti bio zbunjen što treba kupiš, onda kupuješ... Kupiš i ono što ti ne treba. I onda kupiš duplo. Šljokice za kosu, kao šta... Pa dobro, možda neko voli i to stavi u kosu. Te šljokice mi nikad nisu bile jasne. To sad ponovo ima neki sprej kao... Da, ali to kao...
To je jedino što ne može skine posle. Pa, pa to je ono kao po kući imaš svud, po garderobi, po svemu. Kao, zašto to? Ono. Dobro, to jednom staviš. I to za nije to, to se završilo valjda sa drugim razredom osnovne škole, Vlasinsko jezero, ova, kako se zove, rekreativna nastava. Pa to. Jo, brate, što boli me ruka, bukvalno, što držim. A što mora držiš? Pada, pada. Pa ću ti namestim ja. Ma jo, ne, ne, ajde, pusti. da ti pošaljam ovog malog. Lakše. Češ dođi me, ja ti držim mikrofon, ti podešavam ako ću. Jel bi bilo manje zločina kad bi bile... Misliš da li su žene bolje od muškaraca? A Dijana Hrkalović? Nismo, ajmo dalje. Niste. Nismo. Šta ti su da? A? Slušam policiju pa me to podsjetilo na zločin. Na zločin. Da li bi bilo manje? Ne bi bilo manje zločina. Misliš? Mislim. Pa što? Pa što, što misliš da su žene kao bolja bića? Ne bolja. Boga mi ja vama kad sam bio tamo gde sam pravo sudove. Tamo kad se pobiju... Ding, ding. kad se pobiju dve žene, boga mi, ja prisustvo sam kad su polomile tri lokala i sve ono, ja brutalniju tuču nisam gledao. Zamisli kao, kao sad da se, onda se okrene onda kao žene ono, u kafani, pa kao biju se i svađaju se u kafani. Ko što se mi biju. naručuju pesme. Pa ne, nego kao zamišljaš ono baš da je karikirano. Pa ne, kad ti dođeš do moći, nema muško-žensko, kao to ti je samo korišćenje. E, pa da. I onda žene, ali ne, ne verujem da bi žene na isti način koristile moć. Ma, ajde, joki, ne bi. I onda kao, šta bi žene naručivale u kafani uglavnom? Kao da žene nije život jedna žena. nije život jedan čovjek. Ajde sve, sve ono pesme da, prepevam. Da, da. šta bi naručio, pa šta naručio otkud? Pa da. E, jel ti misliš da i postoje ženske i muške pesme u kafani? Pa naravno, postoje. ženske, neko peva. Kao znaš kada kaže Ana Beguta, zašto pevaš mušku pesmu kad si žensko? Da, ne mislim na to baš toliko banalno. Mislim više na kao pesme koje više vole muškarci, pesme koje više vole žene. Ja imam cilj da žene, to... da žene više vole, ne, ne, ja mislim da žene više vole Luisa, recimo, nego muškarci. baš konkretno Luisa i Kalisa Džinovića, to, za to sam teo da pričamo. pa zašto? Pa bukvalno. Evo dakle Luis, čovječ. Pa ne znam, ima tako ucije da vole da tipa... Ko naručuje Luisa u kafanu? pa da, a šta, šta, pa to, eto. A šta? Luis, ne znam šta, pa recimo. A, je to voli Tina Savić. Pa eto. ja mislim da ono to. Ali ne znam, mislim da stvarno ne znam za Luisa. Ne, ne mogu ništa da ti kaže, ne znam. Za jednog predstavnika žena, baš malo znaš o ženama. jesam ja zato? ti si naš predstavnik žena. ja sam ja ovdje, ovdje parametar istine, kao da, ne, odgovori nam. da. kao, a kaže nam šta? šta vi žene? Šta znači ono? Kad... A žene, pa ne, mislim, ne znam, Luisa. Ja stvarno misliš kao Harry Džinović i Luisa da su omiljeni pevači pa, žene? Pa, mislim, ja to ne. Zavisi od generacije. Imaš ove naše majke, to je ti Zdravko Čolić. Ja mislim ali da... Dobro, ne zračuš, dobro, ali isto je Harry Džinović tu isto se dobro kotira. Kao, mislim, u dobro, pesmama, možda, ne kao on čovjek. Ja sam čuo svašta za Harisa Džinovića, ali ajde nije to tema. Šta si čuo? Pa ništa. da ti ne pričam. da ti ne pričam. da ti ne pričam. pa dobro. To mene interesuje, takve teme da me zovete od sad za tračeve. Samo isključivo. Pa ti ne znaš kao a to ti, za Harisa Džinovića. Pa bi rekla... I kad je bio u Francuskoj tamo. a ti bi onda rekla, ne znam ja. A evo, jel ti onda kad je onda mi našto mene pitaš? Ja bi rekla ne pa znam ne, za trač. Pa da, ali evo sad ja te pitam šta bi ti da postaneš muškarac i ti kaže ona. Ovo kad jednom to mene pita. pa još nisi smislila, ja sve vreme. Ti mi želite zaboravim. Šanse nema. Šta a, misliš? Čekaj, stani da smisliš. A dobro, slobodno, mislim, ne, tvoj verovatno, šta ne gledaju, sremen. Ha? Ko, mislim, od roditelja, gledaju naši, gledaju roditelji. Šta? Ne verujem, a? Šta? Po podcastu. Gledaju kako ne gledaju. Moja majka gleda svaku vašu epizodu, to je vaš verni fan. A, pa onda zbog toga može se uzeti. A šta sam teo da te pitam, da li, zašto se tračarenje vezuje više za žene nego za muškarce? Ne znam, vi olajavate, znači katastrofa. A ja volim isto da tračarim. Ma, ja obožavam kad da mi neko nešto kaže zaboravim, ali volim da, tako. Da, Nikola je najgore tračara. Ja zaboravim, ja zaboravim da, mi ne, da nešto ne treba da kažem. I onda, lupam, sad ti meni nešto kažeš i meni je to toliko zanimljivo da ja hoću da podelim s drugim ljudima i onda nekad kad se zanesem kažem i onda sam zvonu, ja, nije trebalo to da kažem. Ili kao, mislim kao nije da nije trebalo, nego kao realno, lupam, sad kažem nekom drugom, ne tom, ali kao drugom i onda, aj nemoj kažeš, molite nikom. da uvijek tako. Delom kaže to drugari. Šta? Nemoj da kažeš nikome. Tebi ću da...
Evo, meni je, na primjer, sad baš drugarica jedna ispričala pre neko veče nešto. Šta? Šta? Što ne znam da kažem. A dobro, ovde, ali recimo sad... Kaži ovde pred milionskim auditorijom. Ali vidjet ćete 26. januara. Šta? Ništa. Za rođena nešto? Da bi tad rođena? Jeste, ali nema veze. Šta će imati 26. Če da te zaprosi? Drugari. Kobre. Kako se okrenu? Znači, vrat ću ti znam. O čemu pričamo, bre, mi ovde? Ne, ne znam da kažem, ali setila sam se da kaže, da to drugarice nama kažu. Kao, o, ne smete nikome da pričate, pa ispričaju. Ja, trudno. Ali 100% će da bude trudno 26. Ma nije. E, 25. i 26. sam 100%. Ali uglavnom ne znam zašto muškarci kao važe za ne tračare, jer stvarno olajavate neverovatno. Koga? Znači, sve. Kao koga druga? Hoćeš ne znam, da Zdravko mene olajava tu kad se sami? To mi, nema potrebe. Ja uvek kad mi kažu nemoj da ogovaraš, ja kažem meni. Znaš, kao, ja ne ogovaram. Ja to njemu mogu da kažem i u lici. Da. I onda kao možeš da kažeš šta god hoćeš. Mislim sad... Mislim, nije bilo prilike da mu kažem ili da ih kažem. Nismo došli do toga. Nismo došli do toga, ali... Ali kao veruj mi. Ja to verujem, ja mogu to isto da kažem. A kad, na primjer, ogovarate nekog i onda, ili kao kažete na početku kao, mislim, kao sad bez veze što ovo pričam. Ali, nešto u poslednje vreme mnogo sam postao dobar u tome da provalim, mislim da nije to neka nauka, ali da provališ kad ide to, ali. Ne, pa mi kažemo, e, imam nešto da ti pričam. Jao, kako se onda odmah promeni ono odmah položaj iz tijela. Odmah mora sedneš, da... ono da ili kao, udobno. Da li je trudna? Dobro, nije, ajde dalje. A, to kao kad ti drugarica kaže. Znači, jeste ova sad što ti rekao? Nije. Dobro, onda će da obznani. Ma vidbu. Nije, čovječe, prestaj. Ajde, ne, vidi. Ajde ovako. Ako pogodim. Ti samo ovako ispod stola, ovako. Ne moraju svi da znaju. Ne. Dobro, ne vezi, ajde. A kao dobro, okej. Okay. Ako njemu je potrudno, ne vidno da li neko trudan ili nije, ali insistira. A to je to, vidim što ja volim da čujem. Što bi rekla ona pesma, ona više od kolača voli ukus dobrog trača. Tako je. Kukavić. Aha, Jelena Krleuš. Da. Imam mnogo više sličnog nego različitog. To Marina Tucaković piše, je li tako? Pa ne znam ko je baš tako. Piše, pisalo. Da. Pa više ne piše. Moramo da bude. Pa dobro, znači, što kažu da su žene trčare onda? To je bilo pitanje. Ma otkud znam? Pa eto kako ti meni postavljaš pitanja. Pa postavljam ti da malo razmislim i pričam. Pa zar nisi ti diplomirani kulturolog? A to je nekulturno. Ja nisam ja tu kulturu učila, odmah da se razumemo. Tu kulturu ja nisam učila. Ne znam ja to, šta drugi znaju, oni neka pričaju. Moj master nije bio posvećen temi te, kako se kaže, bonton kulture i te visoke kulture, nego popularne kulture. Evo da kažemo... E, kao, ja sam... za gledalce koji ne... Ne, ali zanimljivo kako ti mrziš tu visoku kulturu i nećeš da se baviš tome, a stalo me traži da idem u pozorište. Aha, evo još jedna stvar koju pominjem. Evo, koliko puta smo bili u pozorištu za sve ovo, koliko smo zajedno... I koliko puta si mi zveo u pozorište? Sad ću da vam kažem, mogu da se setim. Jedan, dva... Dva. I previše. Dva. Dva puta više nego što bi trebalo. Bukvalno. Kakve to veze ima sa... Otkad je tebi... Pozorište je visoka kultura. Pa to pre samo ovi glumci pričaju da je pozorište visoka kultura. Da su nikao nešto... Visoka kultura, to su ti one na modnoj pisti što kao oni nema smisla. Što ima visoke štikle, 20 centima. Pa nije, nego to je ono kad obučeš nešto kao nema pojma. Pa nije šta u visoku... Jel ti stvarno to misliš ili se zelaš? Ne, pa stvarno. Pa imali smo gosta koji je pričao tome. O visokoj kulturi? Da. Ne bre, to je visoka moda bre. Pa to je to. A da, visoka moda. Ne, pravost. Visoka kultura. Šta spada sve u visoku kulturu? Opera. Sve što, ne sve što mora je staro. Da imaš nešto da si pročitao pre toga, pre nego što odeš da gledaš. Ali to se menja. Nikad nije visoka kultura ista. Znači dobro, da će u nekom trenutku... Pozorište zanutku... nekad bilo nikakva kultura. Pa, to je, na, i bacili jeste, se menjke na njih dole. Jeste, pa ne... Valjda gore. A i dole. Evo, to i odozgo su... Ali ne. Gore nisu grickali se menjke, to se ljače. Ovi dole grickali se menjke. Pa dobro. Ovi od ozgo su gađali, ne znam. Što to? Grickali se menjke. Pa tad bilo, pričamo kad su išli ljudi u glob i tako to. Tad je bilo baš ono seljački da grickaš semenke.
I onda su grickali semenke samo... Misliš da pljuješ bili... semenke, ne da grickaš? Ne, da jedeš semenke. Ovi gore u ložama su imali čišćene semenke. I oni su njih jeli. A ovi su dole... I pljuvali su nove dole. Pljuckali, da bome. I imali su od suncokreta, ona kaže, znaš kako on kad se oljušti ima onu kožicu. Da. E, to su pljuckali. To je okej okay da se pljucka. A ovi dole su... Ja sam čuo i da su ovako pljuvali. Ne? Na a i ovako kad ih neko... Kao, da. I da dođu i kao na vuku zavese, uopšte ne gledaju pesmu. Da. Nego ko zna šta rade tamo iza zavese, ja sam čuo. Samo nego tad nije imalo ni ide da se izađe, pa to nekako, to mu dođe ko separe i sad. Da. Ali uglavnom visoka umetnost i ta kultura nije to samo opera, nego tu spadaju i svi ovi sad muzeji, galerije, sve to... A, izvini. Muzeji. Muzeji, galerije, sve to što nije dostupno velikom broju ljudi, što ne posećuje veliki broj ljudi, nego ima tu neku kao apstraktnu vrednost i nešto što moraš kao mnogo ti da promišljaš da bi ti razumeo šta je to u tom delu. Ali ne u smislu da ti promišljaš, analiziraš, nego da ti kao treba da... Da dođeš u spremanu kafanu. Imaš predznanje neko. Da osmisliš neki smisao od toga. Mislim, to je da. To je potpuno apstraktno, a popularna kultura je ta narodna kultura koja je iz svakodnevnog života i koja ti je poznata. Znači, to je nešto što je tebi poznato i naravno ti i tu analiziraš i sve to percepiraš, ali samo... ono što ti je svakodnevnog života. Pa što ljudi ne idu u muzej kad su, oni nisu nedostupni. Sad je ovaj, Narodni muzej je otvoren. Ma nije to ono kao nedostupno, to ti je kao kulturološki nedostupno, razumeš? Jer ti kad cepaš drva po ceo dan, nemaš ti vremena. Bajo moj. Nije to za tebe, razumeš. Kad lepiš pločice, bajo moj, nemaš ti vremena za poeziju. U tvojoj glavi to nije za tebe, nemaš ti da razumeš to na tom nivou. Kao, kako ćeš ti da skapiraš sad, dobra, ide muzej, mislim. Pa ne znam, ni ja ne skapiram ništa kad odim u muzej, ali kao vidim da li mi je nešto lepo, zanimljivo. Vidim ono kako ćeš, kako je ovo na crtovu sliku, kako li mu treba. Kako li mu treba, kako baje otišlo u pičku. Uglavnom, ljudi obični kada odu u te, tako da kažeš, mesta visoke kulture, se osjećaju niže, imaju neku nižu vrednost. Zato što se osjećaju... je ovo visoko. Jeste. A jel se kao to godišnje menja u smislu, jel izlazi kao update-ovano ono lista šta je visoka kultura? Poslat ću ti newsletter, prijavi se. prijavi se za visoku kulturu. You have to be this tall. Ovo morate da ispunite, ako ne, žao mi, vidimo se sledeće godine. Meni sad to je bilo u Rimu, kad ono, prolazimo u ovom, kako se zove, Vatikanskom muzeju i sad ulaze ono i sad stoje Šagalove slike koje iskreno, mislim, možda se ja nisam udubio i nemam neko zna, predznanje, dobro. I samo ulaze kao neki baba i deda i znaš, gledaju onako i onda pogledaju dole kao Šagal, kao Šagal, vidi Šagal, kao da. Pa, ali možda, mislim, razni umetnici imaju razne stilove, bla, bla, bla. Dobro, sve je to pošteno. Krče nam. Krči, da, ne. Aha. I onda kao nekad možda ti jedan stil malo bolje leži i govori više tebi nego drugi, a? Možda. Ne znam, Šagal možda nije za tebe. Nije Šagal. Onda vidiš kako to okreneš. Onda kažeš, ne kažeš mi, to ne razumijem. Neko kaže, ne leže Šagal mi. Šagal iz nekaj kapov ti. A, vidiš on kao sad. Ne leže mi Šagal. Kao, ne, a njegov stil mi uopšte nije to moj senzibilitet, još jedna reč. E, ste videli da su počeli da prevode ovo nije moja šolja čaja, kao da to pričaju potpuno regularno na srpskom. A kod nas uopšte ne pije čaj to. Da. Nije to moja čašica rakije. Da. Ne, a šta bi onda bilo? Nije to moja turska kava. Da, nije to moja. Da, ja pijem slađu. Da, nije to moja kavurma. Nije to baš kao, ne znam, moja njiva. Nemam pojma. Nešto vezano za selo i hranu, alkohol, pa vi vidite šta god. Ali, pa ne znam, moguće da kao... će to da se samo nastavi. Šta je još bilo, to mi Sara rekla, kao ja se vidio ono bez da trepneš. Isto što imaju, to je neka televizija, šta je, ne znam. Čekaj, osješ da si sad ništa ne razumiješ. Pa imaju billboard neki, neka tipa televizija ili provider neki, i tipa nešto bez da trepneš. Šta znači? Što je za kanal? Pa, without blinking, kao da gledaš, ne znam. Without, razumiješ? A, kao prevedi da su u srpskom. Da kao iz cuga? A da ne trepneš, da. A, pa kao dobro. Bez da. A dobro, to se koristi kod nas. Jeste gledali Seksi grad? Nisam. Ne. Ma sranje. Umro zverka. Mislim da nije. Mislim da nije, ali ajde da vidjet ću. Jeste bre, pa vidjela si ono, ajde. Gledala sam epizodu, ali mislim da nije.
Aha, mišljice ima fore, ima i oni kao fore neke. To se čak sam danas i pročitala da kao napravili smo mnogo lažnih scena da bismo kao gledaoce držali. A šta lažno? Čekaj, ne razumem, pa, napravili su lažnu scenu pa pustili. Ja sam naučila iz telenovela. Ne znam da li ste gledali, ali da ste gledali španski serije, bilo koje. Između ljubavi i mržnje. Sačekaj, samo da kažem. U, to između ljubavi i mržnje je bilo dobro. Sačekaj. Da, ono što nisi video, nije se desilo. Možda se nije desilo. Znači, on aha, u kadru nije umro. Ona je samo rekla, and just like that, big died. Što može da bude kao neodređeno. Mislim, razumeš, možda ima možda nastavak. Možda kao umro za nju. Da. Nego ili je mislila da je umro, ili kao to je bio trenutak kad je ona mislila. Razumeš? Ne, da, ona nije, nije sveznajući pripovedač. E, znaš šta je rekao Pera, mnogo dobru stvar. Kad sam ja rekao da sam, da sam počeo da gledam Californication, i kaže Pera meni. Kaže, a, seksi grad za muškarce. E, jeste, to sam čula, da. A meni taj Californication nešto baš bio onako... Šta? Ma, pa nalo mi bilo odvratno. Šta? Tačno. Pa u nekom trenutku postane baš onako... Preterano. Jebi ga, ajde, razumijem ja da je to Amerika i Kalifornija, ali preteraste ga baš. A baš, kao preteraste ga, baš ono svaki dan. Nije, stvarno. Pa, dobro. A sad si počeo da gledaš? Ma ne, to je bilo, to sam kad ne znam. Pa dobro, mislim i seksi grad je isto preterano. Ajde, kaži ti o tome kako je seksi grad nije feministička serija. Ne. Ajde, pričaj ono. A što? A ko je mislio da je feministička? Ajde, žine, smate sramota. Ja sam više htjela da vas pitam koje ste gledali ove španske serije, pošto ja mnogo volim španske serije. Pa malo pre si mi prekinula. Pa da bi završila rečenicu, ti ne možeš da spustiš me da kažem do kraja, pa da ti onda... Pa zato svako ima svoj mikrofon. Priča, ti imaš svoj kanal. Ja imam svoj. Sve snima odvojeno na kanale. Posle u montaži to tamo malo smanjiš mene, malo povećaš ovamo i ćao. Jeste onaj ko montira. Ja se nešto sećam. Pa, a ko montira? Ja se nešto sećam između ljubavi i mržnje. Tu je gde onaj što je uvek bio negativac, Matori, bio pozitivnik. A, onaj matori pročelovi. Pa onaj, da. Ali kako su ti neki, imalo ne znam... Imalo tri brata i tri sestre što smo mi svi zvali. Da. Oni, što su, oni što su na ranču, oni kauboji. Pa da, možda je to čak i... Između ljubavi i mržnje. Nije. Čekaj, u između ljubavi i mržnje bio onaj negativac što je volio da se preslači u Napoleona. Pa onda se zapali nešto, pa on izgori. I onda... Baš nisam to zapalio. Ima onaj neki što je kao onako ko neki iz onih... onako neki... onako. Mali kržljevi neki, on im pravi zvrčke, pa onda kao pravi... taštu od ovog, pravi je ludom tako što vrati satove kao u kući. Pa ja, eto što volim španske serije, mnogo su dobre, stvarno. Sećam se doma, pa na ovom pravio neke voštane figure, nešto ima Napoleona, nekog valjda voštane. Ja sam nešto kao sećam to od Napoleona, ali ne znam, najpoznatije je Ruby, ne, da. Kassandra, dobro, ali to smo mi bili mali. Baš smo mali bili. Mali smo bili, nama više Ruby, dakle. Ruby, da. Ja Ruby, iskreno da vam kažem, nisam gledao nešto. Ruby mi je nekako... A ona beskara, da. A ona maser mas. Ne. Nisam Ruby gledao sam više to kad je krenuo Kassandru. Gledao sam Ljovisnu. Ljovisna beše ostane, nije trudna. Jo, Bože, pa se ostane trudna. Koja beše slepa, Rosalinda? Pa progleda. Pa i to se često dešavalo. Ali mislim da, ali znaš da su Ruby, ove glumici, njoj su bušili ove gume na kolima dok je ta serija kao trajala, jer kao toliko dobro odglumila. I kao mrzeli su se u gradu. Pa dobro, to se dešava. A možda nije glumila, možda je tako. Kome su kome se ovdje dešava? Pa ne, da im buše gume, zato što su Ruby, nego zato što... Što su Hrvati. Viš kako kad vidiš Bikovića, nije ti sve jedno. Ne, ali kao ove istine i laži, ovo, znaš, ono, klinci se istripuju, da su ovi u vezi, pa to. Pa ima svakakve priče. Pa i buše gume, šta? Ja zaboravio sam. Nije bitno nikome. Da, a šta je bilo? Da, one zlobnice sam gledao. Zlobnice? Pa znaš, ti si sve neke nešto... Underground. Da. Alternativne. Pa nije, znaš, one dve sestre bliznakinje, malo starije, pa kao jedna je dobra, jedna je loša. A ti malo starije. Ma gde je znao da ovaj gleda Ruby, možda i to nije. Šta, ja? Da. A, ne, ja sam gledao Ruby, pa ne sećam se. A si gledao Kassandru? Gledao sam se... Sećaš kad pogine Randu u poslednjoj epizod. Daj, ne zabavi, zrako, ni ti se ne sećaš. Si gledao posle naknadno na kaseti. Da, kao. Nisam sigurno. Na fakultetu. Rekapitulacija. Kako bi
to bilo da ja da postoji fakultet ono koji kao se bavi, to je smer na fakultetu koji se bavi samo TV novelama. Kao neka TV režija. Da, da. E, se sjeća to što su oni naši probavili kao da naprave te kao srpske telenovele, odnosno hrvatske. Šta, Vila Jelena? Ne, to je Vila Marija, to je Jelena. Ljubav u zaleđu. Ljubav u zaleđu, Marko Vila Varošić Jelena ili Vila Marija? A šta je ono žene iz Dedinja, nije to to? Pa dobro, to jeste kao... To je novije, to je novije. Ali to je neka... Desperate Housewives. I jeste, to je kao... A ste gledali Lisice? E, da, to je prva kao naša. A to je bio Seksi grad kao naš. To je kao Seksi grad. Lisice. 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 A, uopšte ne mogu se setim ranije. Samo se sećam da su blejali u nekom kafiću koji jest, podrumu, u podrumu, da. Da. Ali ne znam koliko je trajala ta serija. Mislim, to bi baš bilo dobro pogledati sad. Da. Pa ja mislim da to je kratko nešto. Ne, mislim, ja mislim da je kratko. Kad smo već kod podruma i u kafiću, ono kao ljubav, jel se tako zove? Jeste. Ono kao ljubav. To je Sergej Trifunović. Da, da, da. To je da ja serija. A možda što je ona u kafiću u podrumu? Je li to kao Dorčel kafić? Pa ja mislim da zbog studija i onda da ne bi morali prave prozore. Ono, nego ali to u studiju, zar nije... Jeste studio. Misliš? Ma, a kako kad si laze u... Isto ima vrata studija. Pa na prvi. Istu i lisice i ovo... Tebe će da izbace kakve tajne otkriva. Kakve tajne otkriva. Ja će iz udruženja filmskih radnika. A znam isto za ovo, kako se zove ono kao ljubav, da je to trebalo kraće da traje epizoda, tipa valjda 24 minuta kao ono sitcom, a? Ali su onda s RTS-a tražili da se produži, pa su zbog toga ubacivali one pesme da se pevaju kao u svakoj epizodi. A, na kraju? Nije, tu glumi ona... Sonja Kolačević. Sonja Kolačević, da, ona mi bi baš slatko. Još ona glavna? Da, ona nakon što je kao... Kako se zove ona? Milica. Milica, i onda ja te volim, Milice. Tu su zavolili svi tu pesmu. Simpatično. Eto šta smo još... Kako je kad smo kod Sergeja, kako sad... Jesmo skoro mi pričali o tome? Kako je propao? Kako je u jednom trenutku Sergej Trifunović baš kao svima postao kao jao, Sergej Trifunović. I onda je sad izbacio ovu knjigu i sad odjednom su si kao, a Sergej Trifunović. Sergej Trifunović pisac. Ima nešto izbacio opet na S, ne mogu da se setim kako reći. Stovarište. Stovarište, da. Eba, vidi, ja mumlam malo ko se oda. Možda je do stolice ovdje. Možda je tu, pa tu možda neke vode prolaze podzemne. Ja to tek sad provalim. Možda to bilo indijansko groblje. Pa nije nego a ne možeš da otvaraš usta jer si blizu mikrofona. Ne, artikulisani ste kako ja mogu. Vidi kako a ti si naučio, a ja, mislim, meni malo treba, ali ne znam kako ti je čoveče dve godine. Ja sporo učim. Njum, njum, njum. Ja sporo učim. Ali šta mislite, jel je teško se napiše knjiga? Ja, mislim da smo već pričali ovo. Jesi probao. Pa sa mnom niste pričali, ali verujem da da. Ako mogu da odgovorim kao detektor istine ovde. Da. Pa da, Sergej je sad postao, ali nigde ne glumi. Kako? Nigde ne glumi. Da, pa ko će se pakti s njima? Šta smo, čekaj, ajde nekako da definišemo temu sad. Jo, da, do sad bi trebalo da znam se... Ja. Da se zove. Ja sam pokušao da proguram to kao kad bi se žene postale. Ali to je mnogo dugačak naziv za temu. Kad bi, kao, kad bi žene postale muškarci, a muškarci žene, ali da ne zamene mozgove, nego isto, i onda kao ceo da onaj tamo. Ja bih stavila pretres. Pretres? Tako je. Kao hit tweet, tako da, nešto. Da, tako nešto. Ali pretres kao što ima, nema pravo. U zadruzi pretres sa Milanom, da bude pretres, pretres sa Marijom. Ko se bavi bejsbolom. Pustite klip. Da vidimo ko je spava u ekonomskom dvorištu. Šta? To je nešto iz ove moje serije. Koje zove zadruge? Tako je. Joj, Bože. Pa ne, ali... Dobro, pa nemam pojma. Ja i dalje čekam taj odgovor kao šta bi žena zadruga. Jel' ovo opet ženska intervencija, samo drugi deo? Ja sam za pretres, nemojte više me pitati. Pretres, ali malo je to možda će da pomisli ljudi svašta. Ne, policijski pretres. Da, jer kao oni imaju pravo muškarci pretresuju žene i žene muškarci. E, ali imaju pravo žene da pretresuju muškarce? Na aerodromu. Čekaj da pozovem ove moje iz obezbeđenja. Čekaj, ove moje žene. Ove moje žene. Je li imaš grupu koja se zove žene? Ne, nemam. Ali... Žene u policiji, kako ti se... žene e, u... imam ideju. Imam neku, samo sekund, ne zove se... Jo, čekaj. Kako bre ti to znaš, išao si na proteste i na te stvari, znaš ko koga sme da pretresu? Žene, žene, ali da li žene pretresuju muškarce, stvarno nisam primetila. Pa, koji neki onako malo. Da, markantan muškarce. I što je? E, ali ajde. Ne, uglavnom su žene stave ih u red za žene, da bi žene imale gde da odu, a muškarce uglavnom pretresuju. A, imam za tebe pitanje. Kao,
kako je okej da žene, na primjer, u prolazu udare muškarca po dupetu, a nije okej da... Jo, Bože, kad je to okej? Uglavnom, nemam grupu nije, ali žene, ko... ali imam grupu Zlatiborke. E, ajde da, to je Tina napravila. Ajde da pročitamo kako se zovu grupe naše. Kako se zovu tvoje grupe? Moje grupe na... Sad ćeš da čuješ. Ili jednu, ajde svako po jednu možda. Ima Marija Jareković napravila grupu Tražili ste me. E, evo sad ne znam, vidim da, evo, kao upravo sam pre 9 minuta upao u još jednu grupu. Opa, koliko ima, ajde da vidim koliko ima najviše grupa. Ja imam koliko hoćeš. Sad sam ušao u grupu. Ali gledamo WhatsApp, Viber ili sve zajedno? Ili pa ne znam, evo meni aj, na Viberu. WhatsApp. Ekipa iz kamiona mi se zove. To su me sad ubacili. Ekipa iz ćoška. Imam drugu grupu koja se zove Mi ovdje ginemo, a vi se zajebavate. I ovi kao pokušavate budete smiješni. Pa ne, ja ne pravim te grupe. Ne, znam, volim zato sam rekao vi. Zato nisam rekao ti. Nego sam skoro, nisam update-o, imam Ladna voda. Ali to je po kafani. I imam grupu... Pa ne znam, nemam više. Pa ja nemam puno, iskreno. Imam jednu... to sam vam rekla za Zlatiborke. Imam evo neku grupu Nova godina. Kao 2003. Imam Rođendanski summit 2021. Rođendanski summit. Imam ovu grupu Nostalgija. Ajde, sad reci neku. Imamo Valheim grupu, to smo, skroz smo zapostavili tu grupu. E, mogli bismo uskoro igram Valheim opet. Jesi ti izašao iz te grupe? Pa nije, samo mi je... Kao izbacili su ga. Imam 3DA. Imamo ovu šakar sa... Da, Aleksom. Ali kao, grupa je 3, pa veliko D, pa malo A. I kao, kako biste vi to pročitali? Evo. Kako, 3? Ovako, vidiš. Pa ne vidim. Ajde, kaži kako. Pa 3D, ali veliko D. Dobro. Ajde, kako? Ajde, pročitaj, sad ću vam kaži. Čekaj. Samo pročitaj. 3D. Da, kao, što znaš? Kako bi, da sad ne znaš šta je kako bi. Jer ja je pročitam uvijek 3D, kao 3 slova D. 3D? D, kao 3 slova D. Kao 3 Dimitrija? Da vam, recimo. Aha. E. Pa zbog toga što? Ne. Nego je 3... D i A. Dića, Dule, Dušan i Aleks. A je malo. To je preludno. Imam to, imam i ja na to nostalgiju. Ajde kao pričitam iste grupe. Ono. Imam... Hoćemo čitamo poruke sa grupe. E, ajde. Poslednji, i onda kao poslednjih tipa 6 poruka u grupi ti opisuju život. Da, od druge poruke u trećoj grupi si umro. Užas. Dobro, jel misliš da žene imaju više grupa nego muškarci ili ne? Ajde, zovi tvoje žene, anketiraj. Pasite me ovih pitanja, otkud on postavio pitanje sa onog mesta? Pa zato što Zdravko ništa ne radi. Ja ne mogu, ja ću vrat dušinom ovako. Mene ovo svetlo malo mi ide sve. Znaš šta sam se sad, kao malo sam se zamislila, ti si rekao da pozorište visoka kultura, ja se izvinjavam za ovoj digresiji, ali to stvari se percipira tako, isprvo, kao prvo puno košta, da. Drugo, što je kulturološki tako napravljeno, kao je ovde je prava gluma, kao ovde je pravi, kao performance, šta god da. Glumački. A kao to što se snima, uživo je, razumeš, pa kao... Pa šta? Pa ne možeš, to je tad jedan put. To ti je umetnost, kao zato što se to tu tad dešava. Stvar, Zdravko, zato što je efemerno. Jo, zaboravio sam što znači. Sinac smo diskutovali. Prolazno. Prolazno. Ako sam dobro zapamtio za opet. Ali to se pravi, mislim, napravljeno je svakako kao fama oko toga, zato što je to kao umetnost, sad ti se to tu dešava i ti glumci su ti... Pa i cirkus se sad tu dešava. A nije, cirkus traje nekoliko dana, nemoj lupa. Ne, ali previše, mislim, ja sad ne znam, nisam ni gluma, to je glumica, ali ne znam kakav je to proces u njima, ja verujem da je njima mnogo teže da lupam provedu tu na toj sceni vreme i uživo da to rade. Nego... Sede po bifejima tamo i oni kažu, ej, sad će tvoja scena i onako. Dobro, to ne znam, samo kažem, verovatno zato ima veću vrezu. Ajde, bre, molim. Mora zapamtiš, ajde, bre, Zdravko, mora zapamtiš čoveče tekst. Pa dobro, šta zapamtiš? Pa zapamtiš ga, zapamti ti i posle peše sam vinjak. Pa im prizveš. Mislim, ja svakako više volim serije da gledam, ali kao to mi je super i otići ponekad u pozorište Nikola, ne jednom u 3 godine. Ima pitanje. Jel misliš da će možda da pozorište promeni formu i da postanu pozorišne serije?
i da onda imaš kao predstave svake nedelje imaš predstavu od pola sata ili 40 ili sat vremena ili što god. Pa ne znam koliko inače traje na predstavu. Pa bilo dva puta, samo dva puta bilo. Ova dva puta, jedna trajala 2,5 sata, druga koliko bre oni, ne mogu ja da sedim duže od tog vremena. Ali onda bi ljudi hteli da binge-uju. Da. Vraćajte se kao. Ja, eto, nije loše to ideje. Pa ne, mislim da nikad neće da propadne kao forma, kao što i uvek te... Ne da propadne, samo da se nadogradi. Ne, mislim da nikad se i to isto neće desiti, jer uvek ti kad imaš te, na primjer, u novinarstvu, imaš štampu, radio, TV i to, i nikad ti neće propasti ni štampa, ni radio, iako su prevaziđeni kao... Mm. Kako tokom... neće štampa će da propadne? Ma neće. Oće, realno. Ma gde će da propadne od kad postoji? Da. Ja mislim da... On nema veze, u nekom imali... trenutku će sve da propadne. Ali to je zato što je to kod nas tako, što imamo loše časopise i... Pa dobro, znam, ali ja mislim da kad ono... Pa što bi bili bolji časopisi ako će propadne, ako su bolji? A? Pa rekla si, kod nas je tako zato što imamo loše časopise. Ne, kao misli propašće zato što... Nije, niko ih ne čita, brate, čitaju ih ljudi. Nego, kao propašće, loši su, pa loši su, ako misliš na dnevne novine, zbog politike su loši, nisu oni loši po... Ali misliš da se i to malo gleda kao malo ti, kao neka poluvisoka, kao srednje visoka, kao prosječna visoka kultura, štampa. Ovako koji ja reći. Recimo da. Dovoljno visoka kao čitaš, kultura. Znaš kao ti si... Šta mi Marija, pali visoke kulture? Slatko se nasmije. Ali nedeljnici, ne kao dnevna štampa, nego nedeljnici su uvek smatreni kao sad i nekom intelektualnom, kao to čitaju intelektualci. Da. Ja uvek imam po jedan nedeljnik. Ono, pored veće šolje. Jedan pored veće šolje, ja ono, nosim sa mnom, znaš, u put. Meni nije jasno zašto se ne zabrani nedeljniku da se zove nedeljnik, ako se ovom Kaladontu zabranilo da se zove Kaladont. Šta pričaš? Kako se Kaladontu zabranilo da se zove? Pa nijedan, nijedna pasta za zube ne smije se zove Kaladont. Pa to je brand. Pa Kaladont je brand. Ko što je Smoky brand, a... Ne. Da. Nego Kaladont, ljudi za pastu za zube kažu Kaladont. Za zube, nego za ne, ima nešto što je kao naziv proizvoda, kao da. Svakog, a ja sam mislila da to pasta za zube. Ne, pa pasta. Pa nije Kaladont, je samo zato što je Kaladont. Bila jedini kao ovi pasta za zube, kao Sudomil. Onda je za nešto drugo. Ti ne znaš, na primjer, ti vi niste imali Sudomil na Zlatiboru, pa ti ga zoveš detergent za sudove. Da, i sad jeste, zovem, nismo imali Sudomil na Zlatiboru, pa šta dobro, smo li, prali smo na onu ribaću. Pa nije bre, nego možda vam se zvao drugačije, nije bio isti proizvođač. Sad ću ovo da proverim, ali jeste za neki proizvod, da ne sme da nosi naziv proizvoda. I zašto onda nedeljnik kao... Zato što nedeljnik je časopis. Nedeljnik je časopis koji izlazi nedeljno. Pa dobro, ali nedeljnik je više... To nije naziv proizvoda, naziv je kao časopis ili magazin. Časopis. Ne razumete, imate dnevni časopis, imate nedeljni časopis. Dobro. Nedeljni časopis je nedeljni. Ali dobro, ali šta je... Dobro, ali nije... Šta je tu ime proizvoda? Pa nedeljnik... Pa nije, ne zove se nedeljni časopis, nego se zove nedeljnik. Nedeljnik je ime i mesečnik se zove mesečni časopis. Dobro. I? Ali ima nedeljnik, kao novina si nedeljnik. Da, si sigurna da je baš nedeljnik? Ono ne voli samo nedeljnik, pa će da ga ukinu zbog toga. Ne, ali... Ime da promeni. A ne, ali si sigurna da je, se baš da je baš ime proizvoda nedeljnik, jer malo je... Kao... Ja mislim da je, da. A i mislim jeste, da to nije proizvod. Jeste, zato što je vreme nedeljnik. Ja mislim nije da to šolja, sad nemamo ovdje nijedan nedeljnik. Osim nedeljnika, ali i vreme je nedeljnik i piše ti da je to kao nedeljnik. Pa da, ali je to vrsta proizvoda, man, nije to kao deterđent za sudove, pa ne može da se zove deterđent za sudove. Što to nije vrsta proizvoda? Pa više kao... A i više kao opisno. Mislim, kako imaš i one novine što se zovu novine. Da. A možda se zovu, možda se zovu novine. Da. Dnevno. Pa jeste, pa mislim da to stvarno... Ne znam koje se novine zovu novine. Pa ima ove sad nove neke. Dobro, ne mogu da nađem ovo za Kaladont, ali sam ubeđena da je dobro. Da je to da je zabranjeno da se nosi. Ali im zabranjeno se zove Kaladont, onda ne bi mogli kada je Kaladont se ime brand. Ma dobro, to smo rešili. Ali su oni uzeli princip. To ime od tog, ne znam, nebitno, neću, možda lupati. Ne, ali svakako sigurno da ne može, onda ne bi mogli se zove. Već bi ih neko tužio. Da kao Smoky, što je Ljubiša Samrđić teo da ih tuži, da što su nazvali Smoky. A što, njega zove Smoky? Da. Nisam to znao. Pa ne zove ga više sada. Pa on rekao, od sad me ne zovite. Od sad me ne zovite više. Ili možeš sam sebi da daš nadimak, šta misliš? Pa ne znam, je li to kao funkcioniš? Ja, jel smo pustili mi onu kameru? Jesmo, gledamo kako ide. Dobro. Ja sam se zabrinula. Jel može, a? Meni najveće kad me pitaju ljudi,
a kako, jel se on stvarno zove Soda? Da. A ko te pita? Ako jel nekada voj? Drugarica jedna me pitala. A, i? I ja rekao, ne, zove se Dušan. Jako, da, Dušan? Što lepo ime. Što lep čovek, a ime da, tako lepo ime. Da, a ime još lepše. Kakve su to fore, kao ja. Soda, svi te zovu Soda. Mm. I ovi Beograđani. Pa da, ali ljudi se bune, jer kao sad ne znam da li me zove Sodo, kao ovakav ili Soda. Pa Sodo. I kao a ti kažeš, ma zove me, zove me i kao, čak samo nemoj da me razbiješ. Da. Zove me kao... I kako, jeli ti su režili tu nedoumicu? Pa Sodao? Neki nisu, neki jesu. Ja mislim da treba Sodo. Pa de, kako se kažu Soda? Tako mi zove neki, da. Pa tu u Francusku. Ej, Soda. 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 Tu da, si da. Jaj. Da. E, kako lepo ono ovogodnje raspoloženje. Pa jesno. Ne znam što niste okitili jelku. E, pa prestali smo da štedimo za sljedeću godinu. Mm. Struju. Pa i štedimo struju. Sve, i struju, i vodu, i jelku. Što, ukrase. Misliš da će da nestane sljedeću godinu? Ko zna, viš da ovo globalno otopljavanje... Ajde pričaj šta će da nam nestane sljedeće godine sve. Osim onog vožđe, osim... aluminijum... Ko ima brašno. Da proda gvožđe? Da, meni gvožđe ne treba. E, a sad uvek kaže, jel ti tako inače razmišljaš u životu? Šta? Kad nešto ti ja sad, na primjer, kažem, lupa, brašno je mnogo poskupilo, 100 dinara, ti kažeš ja ne koristim brašno. Tako razmišljaš, kad čuješ da se nešto desilo, da kažem... Na nekom, negativno? Ne, nego na nekom višem nivou. Je li to tvoj odbrambeni mehanizam? Državnom, globalnom, nešto se kao, menja se velika promjena, stvari poskupljuju, ti kažeš ja to ne koristim. Pa da. Kao, zato stvarno tako razmišljam. Da. Mislim nešto, da, kao da me provocira, ne dotiče, pazi šta provocira, ću da govoriš. Da. Ne, ona samo... bre novinarka, bre. Vi mene ovdje pitate. A da pitam ja vas. Da, da. A ovaj prethodni što je bio? Ne. Samo se zajebavam. To mu je odbrambeni mehanizam. Ja sam već rekao malo pre, ko nije čuo, on kaže šalim se, ali on se ne šali. To ti je kao fora da lako kažeš, najlakše ti je da kažeš šalim se. Nego da šta, uđem u... Nego da objasniš, kažem... jel ti kao stvarno gledaš iz lične perspektive te neke bitne stvari koje se menjaju, a i onda ti da, samo kažeš, mislim, ti kad... aha, meni to ne treba i kao... Ne, ali ti si meni rekla, e, brašno će poskupi. I šta treba kažem? A on ne mesi leba. evo šta treba da kažem. Kukumene. Propado smo. Upravo, tako je. Da kažeš, e, juče sam potrošila 2500 dinara u prodavnici. Ni na šta. Da li to, ništa nisam. Gledao sam jednu scenu u filmu. Da li je to ženska stvar? Koje? Pa ti... da trošimo pare. Ne, nego ti smo tokovi, kao, znaš, ono. Kao poskupilo brašno. Kao, e, okay. Ja ne znam, znači vi ste meni kao... mnogo smešni sa tim. Da li to ženska stvar da pričate i kao da imate small talkove? Znači vi uvodite, imate podcast 2 godine ili koliko već i trtljate, znači, to, kao... neprestano. Zato što moramo to na posao. Pa nije to mi što volimo. Jeste, da. Znači neprestano kao pričati, gluposti neke pričate i sad kao... Kad su pričali gluposti? Još nismo imali tu epizodu. Realno. Gluposti. To možeš ispod svaki da stavi. Osim sa gostima. Tako da ne, ali što da ne. Šta? Što da ne, mislim kao što bi bila ženska stvar, ali pa je ne, nego kao generalno ti voliš, na primjer, eto sad, tako ti mene nešto pitaš, ja ti kažem kratko i jasno, a ti očekuješ da mi sad diskutujemo pola sata, na primjer, o tome. Ne? Tako je. Kaži mi sve razloge, ono, ja ti kažem, ne sviđa mi se, na primjer. E, ali... I ne obrazloži, pa ne može pa da ništa... Pa kažem ti, ne sviđa mi se. Pa, čekaj, a da te pitam, je ti to tako da... kao kad na ličnom nivou te sve sataš? Kao da bi se ne sviđa i ne, kao... Pa ne. Misliš da si se izvukao samo sa ne sviđa mi se? Ne, druže, mora ima zašto. Referat objasni. Ne, nego, mislim, moraš da razmišljaš, da li razumeš stvari. A što stvari? Moraš da razmišljaš? Moraš... Što meni mora društvo da nametne da ja razmišljam? Ma nema šta društvo da ti nametne. Znači, da li ti razmišljaš individualno ili... Nema šta kolik... društvo, Marija, ti nametne. Ja ću da ti kažem. Ja ću da ti kažem. Neko društvo. Slušaj me. Da li to gledaš sve iz individualne perspektive ili se kao sad malo se zabrineš, čekaj kao... Ne, ja, znaš kako ja radim? Mi ja sljedeće radim. Godine nećemo imati struju. Ne, znaš kako ja radim? Ne znam da se ovo čulo. Nećemo sljedeće godine imati struju. Ja ne znam kako... Kaže Soda, ja se grejem na solarnim panelima. Mislim da je to korisno znati, ali da briga oko toga nema, mislim šta ti dodi? Nije na tebi to. Ne, nije na tebi, ali kao ti ćeš da... I šta je sad treba da se danas celo večer
brinem o tome, a kao mogu da vidim, aha, dobro, mogu da vidim šta ja mogu tu da uradim, ja dok uradim, ali... Mislim, da nije da pa ne, ali kao ako će da ne stane struja, šta mogu ja tu da uradim? Okej, okay, mogu da izađem šta kupiš da... Kupiš sveće. Pa da, i onda se rešim problem. Pa ne možeš tako da razmišljaš kao što ja mogu da, kao problem da rečeš kratkoročno. Ne, ja mogu sebi, ali mislim kao je moj uticaj pa dobro, realni. Pa dobro, jel ideš na proteste, na primjer? I da. I misliš da to ima... Mislim da ima, ali to je to. Ja mislim kao... Ma slobodno, mi, slobodno ti prdiš. Mi ovdje to... Šanj se, šanj se. I ovdje ne radimo to inače. Ne, kako sediš ovako, stvarno mi... E pa pizza, sad vidiš da nije moja... A ne, idem i kukam. Jao, strašno. Nego ću ti trpi šanj se. Stvarno bole koleno. Ne, ali kad kažem šta mogu da uradim u tom smislu, kao okej, okay, ako je sranje, okej, okay, šta mogu ja da uradim? Mogu da izađem, konkretno u slučaju, mogu da izađem na proteste, mogu da ovo, mogu da ono, nemam neograničene mogućnosti. I onda kao pa u ovom slučaju kad mi kažeš da brašno će poskupi, moje mogućnosti su dosta ograničene. Kuku men. I kao onda, a ne vidim pojentu da sad tu nešto se stresiram jer mislim milijardu stvari imam drugih. Ne da će da poskupi, nego da je poskupilo. Dobro to. A tek će još da poskupi. A ti pa dobra, se još nisi stresirao. A još se nisi zabrinuo. Pa dobro, izvini, ajde se. Kao ćeš da se stresirati. Kad dođeš čas kući. Sjo, Saro, da vidiš. 15 jaja, 280 dinara. Ne, ha? ne, mislim da kao treba da bude žete vaš briga. To je definitivno. Ja sam tako komšovamo 15 dinara. Pa ne znam, pa njemu. Maxi. Mislim, ne kaže ništa proti Maxi, ako hoće da nas sponzoriše. Ali... Da, da, da. Ako će da daju one nožave, neka daju. Ali ako ne, a šta ti mišljam da bi trebalo da uradimo povodom brašna? Ali nema, ne mislim ja sad kao, nemam ja odgovor šta bi trebalo aha, da su... Aha, ti samo bi trebalo da ti pokažem kako mi je stalo da brašno, šta? Ne, nego da vidim kako razmišljaš, kao, kako ti, kao sad nešto se dešava u državi, u gradu, u da, svijetu. Da, kao šta ja sad... I kao, da li te interesuje? Pa interesuje me, da. Samo što nisam toliko upućen. I kao s koje perspektive gledam? Nisam upućen jer nisam baš dugo išao u kupovinu, realno. A i ne kupujem brašno u kupovini. I ne gledam toliko cene. Da, pa nije, ne kupujem. A to što si pločice poskupile? Pločice, ali evo, ja, mi, smo kupili mi smo kupili pločice, ono, 7 kvadrata više nego što ne treba. Ali... Dobro, vi ste kupili skupe svakako. Pa da. Ali, lepi ne, s polja. Svude se, ne treba. Ne, ali ja ni ne gledam toliko nešto i kad sam išao kupovinu kao, ne gledam toliko cene. U smislu ne zapamtim koliko šta košta baš. Mogu da zapamtim, ma ne zapamtim ništa. I otprilike znam kao koliko mi treba, šta. Kao u fazonu sam, treba mi da kupim lupan povrće i kao ja moram ga kupim. Kao. Mislim, ne mogu da ga ne kupim. Ili svako ako treba mi, potrebamo, ne, bi, ne ali kao ne bi kupio, ono, ne kupujem, ne znam, ja generalno ne, što se kupovine tiče, kao ne kupujem samo bukvalno neophodno nekako stvari. Ja nisam lepo, kao, mleko, da niti kupujem nešto, lupam grickalice ili tako to povremeno kupim, kao nije nešto kad dajem kupovinu pa da kupim sad ne znam šta, nego kupim ono što mi treba za ručak. Kad ono smo neke... grickalice medeno srce poskupilo. Da. 150 dinara. Ali ti si... Ali ja to viš, ali ne, ja ne kupujem te stvari, znači ja ne idem u prodavnicu sad i kad ja stvarno brašno nikad ne da, šta da imam da pravim brašno, ne znam ništa. Ali to su neke brašno za itin, to su neke stvari po kojima meriš kao... To su nekad davno obeležene kao osnovne namirnice za život, da. Kao brašno, šećer ulje... Mast, ne, za itin. Pa ulje, da, i ima još, ne znam kako jaje poskupilo. Mleko, da. I mleko i jogurt su poskupili, znači dosta. To bih zapamtio jer to često kupujem i onda kao vidim da li je 109 dinara ili... Da, pre je bilo stalno, je bilo na akciji. A ti ako nema bilo... mleko ti staviš vodu? Ja razblažim. Ko Lidl. Ja ga krstim samo. Ko Lidl, on je jednom što imao skandal što su prodavali vodu u tetrapacima. Pa nije nego tada ljudi jeftinije. Hoćete mleko za 50 dinara? Evo. Malo kapni temper u belu samo. Nismo uradili šta smo mogli. Mi to zbog vas. Ali uglavnom kao velika, ne gledam ja to sa strane kao sad u prodavnici da ću imati... Ne, ti gledaš kao šta to znači šta za neku znači veću sliku. Šta to znači u ekonomskom smislu, jasne, jer kao jasne. To su stvari koje nisu pone poskupile u Srbiji, kao kog sam ja razumela, to se dešava na globalnom nivou i kao to je problem. Ali znači. Nekako, ne znam, ja sam sve te informacije procesuirao na tom nekom ono, nivou u zonu, ako sam ja primetio i čuo i do mene došlo da kao nema, ne znam čega, ovih mikrofona, čipova, tamo čuda, ako već na nekoliko strana čujem tako strana, ja sam u zonu, a, brate, neko strane će se desiti 100%. I kao, a opet s druge strane, nemam kao, ne, realno, ne mogu da utičem toliko na svetsku ekonomiju. Da nemaš alate, da. I kao,
mogu da utiču na to da se ne stresiram, mogu da vidim šta ja mogu da radim i kao, ne, to je otprilike to. Ali neko sranje da će da se desi hoće. Pa izgleda. U, baš smo optimistični, ono, pre novog godina. Jeste, a s druge strane, kao, nekako preterana briga, stvarno nema poenta za ne. Mislim, pa ne briga, nemaš ti sad da sediš taj i da brineš, mislim, to nema poenta, al, nego da kao samo se informišeš. Ali to može da bude, ma naravno, da, nego... Šta će da se desi? Pa da, ali kao to isto može ljude da ono, u, baš sjebe. Pa može. Nekako ko si samo u tom fazonu, onda ne, ne vidiš, gledaš praviš u budućnost, ne vidiš ispred sebe, ono, tako. Vidjet ćemo sljedeću godinu da li je praviš. Pa kad, da. Kako je mene Nikola ubedio da kupi zvučnike? Kao sad su jeftini, sad su skupi. E, zvao sam ove... E, vidiš, a ima kao ljudi koji kao ozbiljno razmišljaju o ovim temama, onda imaš profitere koji koriste situaciju samo da se, ono, znaš. Oni su meni rekli da kad dođe to, oni to da sad nemaju na stanju uopšte. Imaju samo u jednoj radnji. Da. I kad dođe nova tura, to će da bude mnogo skupo. Pa čekaj, ti lakše da ja sad dam koliko sam dao para ili da dam 15% više posle nove godine? Meni lakše nije nikako. Isto ti dođe, šta? Ma, nemam pojma, ali... Koliko si dao par na zvučnik? Čuti, bre. Manje, naš, manje nego što bi dao posle nove godine. Koliko, 20? Ja? 20, 30. Što se ovaj frlja? 27. 27? Tač, ubao sam ga. 20, 30. Jer sam pogledao, čim kupuje zvučnik je tako, znači, neće kupi... 27 evra da se... neće da kupi zvučnik je ono, znaš, za 3, 4, 5 ili, tako normalno. Pa kako kad hoću da bude muzički producent? A, za to si ti video. Vidim ovo, ti istoriju na YouTube-u tamo šta gledaš sa našom, sa ovih stručničkog profila. To možda ja gledam. Ova ti je tema za hobije. Ima da ti priča cijel dan šta će sve da bude. E, super. Ja ću tebi da ispričam sad moj novi hobi što ću da imam. Koji? A šta će mi kupiti za novu godinu, Marija? Ne znam. Ja ću kilo brašna. Ja ću da ti kažem, neke kablove, verovatno. Paket brašna i paket zejtina. Da. I to prodaš posle. Sjećate to kad je ono, korona kad je krenula pa si... Mi smo kupili babani paket. Posle bilo kao, jao, kao šta kupujete, smješni ste onda posle. Djavolo ne rade prodavnice. Treba da ideš tamo da pipaš ono što drugi ljudi pipali. Potrošio se paket. A mi lepo kući, kulturno. Ono šta smo uzeli, već ne mogu se ni setim. Šta ti konzervirano si uzmeo? Pa da, konzervirano, brašno, iako ne, nikad ne spremam leba, da. Ne veze, zejti. Ni zapraško ne leba, jesmo već. Pa jesmo, mislim, ali onaj kao neki... Sa sodom bikarbonom, baja moj, nema kvasac. Da. Yes, a ja to za Marija, mora da ugasi telefon kad... Kad se u emisiju. Ali dobro, ja mislim da naš narod malo i voli tako da te situacije vanredne, znaš. Kao, pa volimo da mislimo da smo izverzirani. Da, pa nije bilo dugo od bombardovanja, nisu bile restrikcije. Malo da se ono, ne znam, da meni, se ne zarđe. Da, pa kao, da se... Da mi se smijemo, ljudi tri dana nisu imali struju. E, šta sam primetio? Kad je bila, kad su bile ove restrikcije, to jest kad ovo što i dalje nema struju, u stvari ovo će ide za novu godinu, tako da možda imaju. Pa kako će upale svjetiljke? Vidio sam neku sliku iz neke trafike, ova upalila sveću, kao, znaš. Aha. To baš nema, baš ono, ja sam baš volao kad su bile restrikcije pre da upalimo sveće po kući. Meni je bilo nekako romantično. A sad nema, realno, nemaš sveće po kući da pališ ono... Koji ima još sveće? To samo sektaši ima neke. To ti kažem, nego sad upališ lampu na telefonu. A, da, ili ali ne možda puniš neku... telefon. Pa to je. Ja sam mi kad smo bili, to kad... Je, na Zlatiboru su inače često restrikcije bile, da znate. I generalno da, idete, pita. I generalno ih ima kad je, na primjer, ono, oko nove godine, kad dođe ono, kad ne postoji infrastruktura koja može da podrži tu količinu ljudi i onda se krene da nestaje struja i tako to. A svi pale sijalice. Mi nikad u kući nismo mogli da nađemo, i znamo da će vjerovatno nestati struja, mi nikad nismo mogli da nađemo upaljač. Pa kako kad mrak? Šibicu. Znači, nama, te kad su telefoni se pojavili s tim baterijima, to nas je spasilo. Pre toga, bukvalno kao, ne znam, struje, ti sediš ovako u mraku, jer pojma, mislim, kako možeš da nađeš upaljač kad ne znaš gde je. I posle ti nešto mene drkaš, što ja tražim po kući upaljač, nikad ne znam gde je. Pa ali mi, niko nije pušio kod nas u kući. Pa, eto. Ne znam, a šta ti misliš kad kažeš kao oko svih tih kao ljudi nemaju struju? Je onda naš posao da, ne naš kao sad, nego svakoga, da onda zna to i da priča ljudima o tome?
Pa mora da se priča, da, poenta, prva poenta je da se priča o tome, jer kad dođe do velikog broja ljudi informacija, da veliki broj ljudi, mislim veliki broj ljudi nema struju, dovoljno je da, ne znam, u Obrenovcu nema struje, na primjer, 2-3 dana kao što nije bilo, to je već veliki grad i to je ogroman broj ljudi koji nema struje i sa što više ljudi to zna, to aha, je... veća verovatnoća da će nešto daći. Ali, ali to je mnogo šteti kao vlasti, kad mm-hmm. mnogo ljudi zna da se desilo nešto tako loše i mislim to je stvarno strašno da ti u zimskom periodu ne možeš da se greješ. Ali kako kad se većina ljudi igraje na drva? Kako primjer? A vidiš, na primjer, većina, ja mislim da nije se to toliko dovoljno pročulo da u Debeću, u Zrenjaninu ja nema voda. Ali ja ne gledam kako nema, televiziju. A misliš nema zdrava voda? Da. Pa i to oni već pa dugo nemaju vodu pa dugo, zdravu, da. A nije da se nešto priča. To je bilo u nekom danas. Trenutku. Pa to se nekako se pomirilo sa tim koliko sam ja primetila. Da kao Zrenjaninu prosto nema pijaće vode. I ka, mislim, oni se tamo nisu pomirili valjda, nadam se. Ali sad, kao što ono Pančevo jedno vreme bilo kao u tamo... Da. Tamo je vode, ima dosta kamenca, to sam čuo. Nisam mislila za vodu, nego za one fabrike. A, to... no, ja sam još na vodi, ja razmišljam kao. Ne, ono, mislim, te fabrike, Sara je pričala, one sad više ne postoje, ili tako, one što su... A, Azotara i to. Kako? Šta, fabrike, ono, one hemijske su... industrije. E, da. To, da. Pa, da. Da, ali mislim da postoje, postoje, ali ono, to je sad verovatno privatizovano i verovatno radi u znači, nekom... Znači, još gore. Ne, ali radi u nekom, ne znam, lupeta možda, razumiješ, ali radi u nekom minimalnom kapacitetu, sigurno. A to meni je najče kad ljudi kažu da ćeš u Pančevo, tamo zagađen vazduh, a Beograd... Pa to! Kao Beograd je postao najgori grad. Mislim, to je stvarno kao što... Šta će da bude ovdje za 5 godina? Ne znam, ja sam ja danas nadam... razmišljao o tome, o ovoj kurirskoj službi, što je kao bilo ono kao čovjek iz sezona, mora neko da izađe dole da preuzme paket. Ko da izađe, svi vidjeti kakav vazduh. Da. Ne, kao mora da izađe neko, već me, ono, 20 minuta još nije ni stigo, ne zna ni da je, ni da li može da se parkira ili ne, ali kao, to je centar Beograda, tu ja nemam gde da stanem i to mora brzo se desiti ta transakcija. Mm-hmm. Znaš ti kao, kako onda, znači, ti kada mišljaš o Beogradu, generalno kao da odeš u centar negde kolima, to ti je već postalo kao, ma nema. Dakle, nemoguća misija, zašto bi išao, kad kao, ono, ti niti imaš gde da staneš, niti šta, ono, znaš, kao, nemaš gde, ni na 4 žmigavca gde da staneš, da, ono, kao. Ne, postaju kao neke normalne stvari, kao... Što... Dobro, možda će više ljudi da ide pešaka ili bicikla. Ma kakve, mislim, meni je to nenormalan stres, stvarno je postalo sve, sve, ništa ne funkcioniše, realno. Pa, ali samo će da bude gore dok ne stane. Dok misliš trenutku, ne eksplodira sve. Pa da, u jednom trenutku ja mislim stvarno da će kao da ono prestane da bude funkcionalan grad. Pa usko, mislim već to, nije. Lupam za 5 godina. Pa bukvo, zato što za 10 godina se ogrom, mislim baš se promenilo. Mi, to jest ja kad sam došla u Beograd pre 10 godina, tu uopšte nije bilo, bilo je mnogo jednostavnije se kretati i koristiti prevoz. Dobre, mene sad boli koleno, bre, mnogo nešto. Evo će sad svi da, onda će svi da krenu da nagrnu u Kruševac. Da. A opet dolazimo na ono što smo pričali. Pa će da nam zoniraju tamo ceo grad. Pa dobro, i u Kruševcu je iskreno gužva. Onako kroz centar. U Kruševcu je gužva, ja ne znam. Ja kad god sam u Kruševcu i negde kolim išao radnim danom, najveće gužva oko 1, 12, 1. Da. Znači tad ljudi, zašto je tad gužva kad ljudi rade, bre? Da, baš im sabraću u gužva. Pa zato što je ta, to je tačno onih dva sata pred kraj gde moraš da završiš nešto pa će da iš kući. Dok ti se nije zatvorili, posle gužva, posle posla svi kad nagrnu kao. Ne, to mi je, jeste mi, mislila sam da je Kruševac onako malo, kako da kažem... Šta si mislio, kao selo, malo mesto? Ne, mislila sam da je laganije onako malo, ali stvarno u saobraćaju u tom nekom periodu, u toku dana je stvarno baš i čep se napravi kao i gužva. I da, užas. Ako se mi sad svi preselimo tamo, ne, sam, u onu pametnu zgradu, ne, pa mislila sam i ti. Da, zgrada da je pametna, zgrada da je pametna, ne bi ona tu. Šta mislim? Oh, ali šta kad mi kaže Miško, evo ma gužva po gradu, ono, a realno kad ti je gužva u Kruševcu za 5 minuta izađeš da, iz te gužve. Da. Ne, pa dobro, ali to je opet. Dva sata stojiš da, u mestu, nego kao 5 minuta. Možda. E, ovih dana je bila zapravo, ja se baš iznenadio, ali bilo, uopšte nije bilo gužva na putu do posla iz posla. Ovo kad je padao snijeg. E, mislim da su ljudi radili od kuće, to ja sam primetila. Da, ja sam bio zonu 100%, neće niko da ide po snijegu. Primetila sam ovdje, zato što uopšte nije bilo gužve, nije bilo saobraćaja uopšte. Da. Ustanite, molim vas, da radite od kuće. Možda samo ljudi su počeli ovdje da odustaju od onoga. Kao ne idem do posla. Kreće kiša,
kao to je to. Ja, bukvalno, izlazi iz kola. E, ali da li smo mi uticali na ovo? Ja, mislim, pa nekako je. E si ti rekao ono da u Beogradu kad trenam da padne kiša, svi sednu u kola. Ajmo žene u kola. Yes. I čuli su to i evo šta smo mi uradili za društvo. Evo tako priča za nas. I za saobraćaj. To je naš doprinos. Da. Mene ako se sete na dan bezbednosti. Na dan saobraćaja. Na dan saobraćaja. Sete se. Beograd. Ako se ne sete nikom ništa. Ne znam, mi smo danas išli po onom Lekinom brdu malo kao kolima smo išli i ono meni... Išli smo se vozimo malo po Lekinom brdu. Katastrofa, mislim. Gde je to Lekinom brdu? Pa ispod Vračara, kao Vračar i onda ideš ka dole, ka Južnom bulevaru i gospodara Vučića. Da li će promene sad ime Lekinom brdu ako ga osude? Ali stvarno ljudi... Se zove Danijelino brdo. Ne, on... A? Ne prestaje. Ja sam gledao se na to vežem, ali onda kao ajde. Ajde, kao. Ajde. Posjeću. Ne, stvarno nije umis. Mislim, je to kao Lekino brdo, Lekina buđa, kao. To isto. Ja sam išao u tom nekom smeru. Da ću ti kažem posle. A kao vozili smo se po Lekinu. E, ali imamo Mariju ovde kao da izvlačite. Da. Tako da mi možemo da imamo neprijatno. Kontrateže. Uglavnom, samo još da kažem. Ajde, samo još to pa da završavam. Moram da se požalim kako se čisti grad od snega. Kako? Ovo na Zlatiboru se nikad ne bi desilo. Da se ovako loše očiste ulice koje se kao koriste 24 sata dnevno. Znači, svuda je bljuzgavo. Svuda. I dan, evo sad, kad je se otopio sneg posle 3-4 dana... A bilo je ladno, nije se otopio. Otopio se i bljuzga se napravila. I dalje nisu očistili tamo. Evo, mi smo išli danas po tim ulicama koji stvarno se koriste, kao ide prevoz svuda i sve. I kao i dalje stoji sneg svuda i sa strane i to. Mnogo, mnogo volim kad ljudi čiste sneg, ono se trotara pa bacaju na put. To mi je daš... To mi je omiljeno. Kažu da ima negde neki grad da su tako postavili ove... Po cevi da idu da ide ispod... Sam. A? Ne, da idu cevi ispod ovog asfalta i da onda kako pada sneg sam se topi. A? Ali ne da graju ko podno grajanje, nego to su neke cevi za nešto, jebem li ga za... Nama kakva je tipa za kanalizaciju. Ili... Da, nama kakva je kanalizacija, to bi se plivali bismo. Pa ja, i to isto mislim da se kanalizacija da ono, stane, u smislu pa, da neće moći ovdje... izdrži i da će samo se izlije govnice. Da jeste, da, zato što kanalizacija u Beogradu nije uopšte... rađena, kao da, renovirana, ništa ne postoji, kao postoji ona stara i to je... A ne možeš tad ni da renoviraš, kako? Kad tu non-stop neko pušta. Non-stop neko sere. Ljudi, nemojte da nam zapuštate vodu, mora da se redimo. Sam misli kao to. Tako da da, i baš je problem. E, ja sam teo kažem da je ovde skroz okej da se sedi ovako malo ležernije mi. Kao, meni je bilo mnogo lepo prošli put kad se jedan sedi. Možemo da praktikujemo. Hoćete zajedno da sednete tamo? Ne, to je onda baš neobično. Ti legnem u krivo. Nemoj. Na kako čaškaš. I ovako će zaživiti. Pa dobro, a meni smo malo prispavali, iskaš, koliko ima sati? Pa dobro, eto, dajde da završimo na ovom optimističnom ovako, da završimo ovu godinu ovako optimistično. Pa da sljedeća bude još... Plivaće govna. Plivaće govna, brašno poskupelo, gvožđe poskupelo, aluminijum, šta je još poskupelo? Prevoz ne valja. Iz Kine idu samo kontejneri, ne vraćaju se više prazni. Ne vraćaju se prazni. To se Telenor 7%. Telenor poskupio 7%. Zato sam ja prešao A1. A nisam ni bio telen. A kurac, bajo moj, misliš da će to kod njih to tako jeftino bude? Misliš da će to? Nema šanse. Oni se svi, mada mi se čini da sad ima i ovi koji su se nakačili, kao sad sve poskupilo, pa kao daj mi da povećamo cene. Što ono, bez veze. Pa da. Moguće. Ne znam. Kad ali je ajde. Bal, nek se... Da bome. I princeza. Sa tom porukom... Sa tom porukom uđite u novu godinu. Novu godinu samo hrabro. Samo hrabro. Možete vi to legende. Izdržali smo još veća sranja, izdržat ćemo i ovo. Da. Držite se. Živeće ovaj narod. Ne može nam niko ništa. Tako je. I sad, odjevan špica ide, ne može. Ja, ništa ljudi, uživajte šta. Budite nam lepi, srećna nova godina. Da. Čestitamo sad ovako prvi. Jel da? A? Nije, pa to tek u sljedećoj epizodi. Valjda. Jel da, ono je tamo. Ovo je sad, lepo se provedite za novu godinu. To. Pišite gde ćete za novu godinu. Da. Gde ćete za novu godinu? Pa u neku kuću. Neku kuću. Ti, Marija. Isto. Pa.
Pa... Ja sam mislila da te pitam. Možda na Staru planinu. Pa na Staru planinu, u Pežojče. Da se, nemoj, da se ne vratimo i do, više nikad. I da zovemo onog vašeg iz Gorske službe. Da, da, da. Da mi date broj da nazove. Što da ne, bro. Crveni, a onda krene pežo... s nama odmah. Crveni Pežo se bolje vidi. Da, da, da. Ako padne sneg, ako ga zatrpa, onda ne. Dobro. Eto. Da ste živi i zdravi. Držite se, pa se vidimo se, vidimo se sljedeće godine. Ćao. Ajde, ćao. Ćao, ćao.